izgleda sigurno bolje od mog. Ovo treba baciti. Uj, povratit ću. Neću to da jedem. Da, to je stvarno odvratno. Daj da malo osvežimo vazduh. Suzy, nije trebalo da mi brskaš parfem u lice. Izvini, mislila sam da će ti se svidjeti. U redu. Vreme da jedemo. Navela si me na jednu genijalnu misao. Moj hamburger treba da se opere. Imam četkicu i sapun. Baš ono što treba. Nakon pranja bit će kao nov i moći ću da ga pojedem. Mislim da to nije dobra ideja, ali radi kako znaš. Gotovo je sad. Vidjet ćemo šta će biti od toga. Mislim da mi baš dobro ide. Pogledaj, tvoj hamburger je u peni. Ne smeš ga jesti? Ne brini, sklonit ću to sve. Vidi, skoro da nema pene. Pazi, Zak, sve ide u mene. Super, uspeo sam. Sad se moj hamburger može jesti. Odmah vrati moj parfem na mesto. Izvini, samo sam hteo da hamburger dobije lep miris.